Meni je vrlo drago da mogu da pozdravim njenu ekscelenciju ambasadora Kanade u poseti Pirotu, da vas postavim da smo mi već imali saradnju sa kanadskom ambasadom, jer je negde augusta 2016. koliko se sećam, kanadski ambasador bio u poseti Pirotu, ali da je gospođa ambasadorka sada prvi put, ali sam siguran ne i poslednji put, s obzirom da se nadamo da će ona preuzeti ulogu koju je imala Julia Fini, koja je bila velika podrška našoj tkačkoj koloniji i promociji piratskih brendova, pre svega Ćilima, i naravno tu je i naš partnerski grad Sombor. Tako da očekujemo da već u junu mesecu na Staroj planini na tkačkoj koloniji ponovo ugostimo našeg prijatelja ambasadora Kanade. Sa druge strane, pričali smo malo i o turizmu, o potencijalima, o mogućnostima saradnje. Jeste Kanada daleka zemlja za nas, ali razvijena i vrlo poželjna u svakom pogledu. Ono što je za nas interesantno, ja moram da priznam da ja nisam znao, juče sam malo razgovarao sa ljudima iz Tigrade i Tigar Tiresa, da li mi imamo saradnju sa Kanadom, imamo. Negde 650.000 guma godišnje se izvozi u Kanadu, a Tigrade ima saradnju sa jednom kompanijom koja se bavi zaštitnom obućom za rudnike i za naftne platforme. Tako da evo i mi iz Pirota imamo neku ekonomsku saradnju i nadam se da će se to širiti. Još jednom mi je zadovoljstvo što je ambasadorka prisutna u Pirotu.